zovem se Gligorin Veljko iz sela Sakova u Banatu. Rođen sam 1949. godine, bavim se poljoprivredom od malih nogu, od 55. 6. godine. Imam u posedu 54 lanca zemlje, od toga sejem 20 do 30 lanaca kukuruza i sejem isključivo novosadsko seme, zato se pokazalo najbolje. I zadovoljan sam prinosima, posebno godina bila sušna, a sa kukuruzom sam zadovoljan, super. Pokazalo se najbolja semena i ove godine i pretuvan sam imao ogledno polje. Tu se pokazalo Zenit i Radan. Imamo u Sakulima oko 7400 jutara zemlje. Mogu vam reći da 70% zasijenih površina pod kukuruzom je novosadsko seme. I dalje ćemo da nastavimo saradnju i mi, videli ste i ovde ove mlade ljude. Nažalost, nije sve manje, ima i 40-ak mladih paora i oni svi uzimaju, evo vidite u kojem su broj došli, i oni svi uzimaju vaše semena. Čak dolazi kod vas na rimske šančeve i uzimaju, pošto jeftinije dajete na tone, i onda dođu tamo i uzimaju. I dalje ću da sejem, normalno, i ja i sin. Hrije Šegijano iz Kovačice, poljoprivredni proizvodjač. Obrađujem negde oko 200 hektara zajedno sa bratom. Pod kukuruzom je negde oko 150 hektara, od toga novosadski hibridi su jedna trećina, dobra trećina. Od novosadskih hibrida više sejem FAO grupe 500 pa do FAO 700. Njih pretežno sejem zbog berbe, lako se komušaju. Znači, one druge hibride koje to ide na krunjenje, onih njiva što je ostalo. Od novosadski još sejem, pšenica je sva u novosadskim hibridima, 90% tako reći, ječa, sve, znači novosadski hibridi. Suncokret, sejem negde oko 20 do 30% novosadskih hibrida, upoređenje normalno sa drugim kućama i onda najbolje ide na njive. Radim oglede već nekih 10-12 godina za novosadsku kuću i ja sam jako zadovoljan sa njihovom saradnjom.